kako vremenske prilike utiču na vaše zdravlje? Tu ne smetam, dobro je. Loše. Kako imate te gobe? Pa malo se pritiska. Kako to rešavate? Pa ambulanta, doktor i gotovo. Danas će dobro. Ja sam srčani bolesnik. Inače, šta vam smeta? Smeta mi vrućina. Vrućina, ovaj prelazak iz hladnog u toplo, to mi smeta, ovako mi. I kako to rešavate, taj problem? Lekove, redovno, po mir. No, dobro, posao utiče više nego vreme. Vrlo malo utiče. Nemoć, umor jednostavno. Inače, ovako ne utiče ništa. Utiče, kako? Pa ne znam, nervoza je tamo. Jako loše. Inače sam ja ovaj, kako da kažem, meteoropata. Šta vam posebno smeta? Pa imam tu dijafragmalnu kilu, pa imam problema sa tim, pa srce, pa promene vremena inače utiču. I kako se štitite od toga? Pa lekovima, baš sad idem iz doma zdravlja. Pa šta znam, utiče, zavisi od ono, meteoropata sam, pa ako nije baš neko. Šta vam posebno smeta? Pa smetaju mi, recimo, ovaj, vrućine, a ovako sad i ove malo promene mi smetaju. Kako imate tegobe? Pa bol u kostima, to me onako najviše zamara. Ali, kako rešavate te probleme? Pa, čekam da prođe, da se poboljša ili da kiša padne ili tako. Loš, srčani bolesnik, imala sam šlog oka, idem tako, ćuretam, ali ne dam se. E tako, hvala vam. Jako mi loše utiče. Evo vidite da se odmaram. Kako vreme utiče na vaše zdravlje? Dobro. Nemate nikakve tegobe? Ne, apsolutno. Ničem, ni pritisku, ni srcu, ni ničem. A 75 godina. Hvala. A sve u redu, sve. Poutiče mi jako promjena vremena. Šta vam smeta? Topli ili hladni dani? Više mi se hladni dani odgovaraju nego topli. A šta radite kad je toplo? Ništa, bežim u ladovnju. Nikako, verujte. I vreme i sve. Ja sam inače meteoropata, pa... Kako imate tegobe? Pa imam tegobe sa sinusima, vrti mi se u glavi, spava mi se i tako. Kako rešite to? Šta vam smeta, toplo ili hladno vreme? Smeta mi prelaz. Ako treba da padne kiša, dok kiša ne padne, ne bude mi u redu, a kad padne, onda sve ok. I šta onda radite? Ništa. Ništa ne preduzimam, jednostavno prođe samo od sebe. Grozno. Grozno, jedva čekam da dođemo do kući, da legnem. Kako imate te gobe, šta vam smeta? Zglobovi, lupanje srca. Meni ne smeta ništa. A ne znam, drugome, a smeta stvarno, drugome smeta sigurno. Ali meni ne, ništa. I ne utiče nešto posebno, da vam kažem. Trudim se da uvek zadržim vedro raspoloženje.